Dragí priatelji, prvý maj, Sokobanja, verujte da je prepuna. Na sve strane muzika, ulični svirači, a i muzika iz drugih objekata se čuje. Prelepo je. Malo ću preko zelene površine. Još uvek nije zabranjeno. Dva mala ulična svirača. Čujte. Prekrasna muzika. To vam je prvi maj u Sokobanji. Sada vam priča, prepun je grad, sveta, i mlađeg, i starijeg, zaista, zaista divan sunčani dan, 1. maj, praznik radnog naroda, zaista je prepuna Sokobanja. Ja nemam reči da opišem koliko je sve prepuno i lepo. Tu ima jedan gospodin. Jel se vama dopada u Sokobanji, gospodine? Dopada mi se. Eto, vidite. To je jedan ulični prolaznik. To vam je 1. maj u Sokobanji. Izložba cveća raznobojnog. Velika je gužva. Šta da vam pričam? Fenomenalno. Prelepo. Srpska pravoslavna crkva. Izložba cveća. Imamo i limun. I ne mogu da završim, a da ne pokažem svoju osnovnu školu. Pa ja sam meštanka. Ovo je moja osnovna škola. Lep i topao pozdrav.